nastavljamo sa istragom sedmice. Bavimo se opet verbalnim deliktima. Sabina Hota-Ćatović, advokatica, je na direktnoj vezi. Dobroveče. Dobroveče. Evo ovako, vas je tužilaštvo Bosne i Hercegovine obavijestilo kao prijavitelja da neće provoditi istragu protiv Milana Tegeltije i Rajka Vasića. Zašto ste ih konkretno prijavili? Tako je. Ja i kolega Rusmir Parkin smo, ali u svojstvu građana, dakle ne kao advokati, nego u svojstvu građana, prijavili objavu na Twitter profilu tada člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Tegeltija Milana. Savjetnika. Savjetnika člana predsjedništva i taj Twitter nalog, korisnički nalog sa kojeg je objavljena sporna objava, upravo nosi takav naziv, dakle, savjetnik člana predsjedništva Milan Tegeltija. Mi smo prijavili u svojstvu građana, osim nas prijavili su još neki prijavitelji, kao što su, čini mi se, gospodin Kojević, Slobodna Bosna je također prijavila. To sam ustanovila kada sam kasnije izvršila uvid u spis tužilaštva, nakon što me postupajuća tužiteljica obavijestila da neće sprovoditi istragu u tom predmetu, a to se dogodilo dvije godine nakon podnošenja predmetne krivične prijave. Šta je konkretno bilo sporno u tim objavama? Pa, za mene kao građana i kao pravnika bio mi je sporan sadržaj te predmetne objave, naročito u trenutku i u kontekstu i atmosferi događaja koji je tih dana uzrokovao veliki interes medija, interes javnosti. Naime, radilo se o sprovođenju presude suda u Strasburu u predmetu aplikanta gospođe Fate Orlović i gospodin Tegeltija Milan u svojstvu savjetnika člana predsjedništva, što bi predstavljao kvalifikovani oblik tog krivičnog djela, je objavio Twitter objavu za mene lično spornog sadržaja i po mom sudu pogodnu, objektivno pogodnu, što sudska praksa traži. Dakle, da u tom momentu jako zapaljive atmosfere u kojoj su, prema informacijama koje su iz medija dolazle, na terenu bili prisutni snage specijalne policije i veliki broj snaga sigurnosti i obavještajno-sigurnosne agencije, da bi se ta presuda Evropskog suda u Strasburu uopće mogla isprovesti onako kako je ona glasila. Smatrala sam da objava takvog sadržaja od profesionalnog pravnika, tačnije sudije, tačnije predsjednika Visokog sudskog tužilačkog vijeća u dva mandata ranije, dakle prije obavljanja funkcije savjetnika člana predsjedništva, može izazvati, naročito imajući u vidu broj medija koji je takvu njegovu objavu prenio. U tom trenutku mislim da su skoro svi portali to prenijeli, a prenijeli su upravo iz razloga jer su svi oni, dakle, odnosno javnost, a tako i građani, objavu i shvatili na takav način da je ona pogodna da u tom momentu uzrokuje ono što se po zakonu traži kao radnje izvršenja. Dakle, objektivno pogodna da prouzrokuje ili intenzivira nacionalnu, rasnu ili vjersku mržnju. I tužilaštvo Bosne i Hercegovine je donijelo naredbu o neprovođenju istrage, je li tako? Tako je. To se dogodilo dvije godine od podnošenja prijave. U međuvremenu, vrlo brzo nakon što smo mi podnijeli tu prijavu, tužilaštvo je dalo nalog Agenciji za istragu i zaštitu da sasluša nas u svojstvu prijavitelja. Mislim da je saslušan i gospodin Kojević. Mi smo dali izjavu na zapisnik, dakle u svojstvu svjedoka. Međutim, nakon toga se nije dogodilo ništa. Tužilaštvo nas obavještava da se istraga neće sprovoditi. Ja sam zatražila uvid u spis tužilaštva, naravno to mi je omogućeno, i tu sam ustanovila da gospodin Tegeltija nije saslušan uopće na okolnosti
podnošenja prijave, što ne mora biti uopšte čudno i ne bi možda ni bilo sporno, da evo sada ne vidimo u drugim predmetima različitu praksu postupanja tužiteljstva Bosne i Hercegovine, a naročito mi je sporno iz razloga jer je glavni tužilac u svom rješenju u obrazloženju tog rješenja naveo, odnosno on je tumačio smisao onoga što je prijavljeno lice mislilo da kaže tom objavom. Dakle, on je dao svoje tumačenje toga što on smatra da je Tegeltija Milan mislio kada je to objavio, a njega niko nije pozvao, evo, da njega pita šta je on to mislio i šta je htio postići predmetnom objavom. Vi ste se žalili glavnom tužitelju, uputili ste pritužbu na odluku tužiteljice postupajuće. I sad upravo imamo ovdje to rješenje gospodina glavnog državnog tužioca Milanka Kajganića. I on kaže, u obrazloženju navedene naredbe postupajuća tužiteljica ističe da suradnje Milana Tegeltije i Vasić Rajka ne mogu podvesti pod biće krivičnog djela izazivanje nacionalne, rasne, vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti, jer su isti s namjerom i objavom na privatnom portalu Twitter, da su isti izazvali objavom na privatnom portalu Twitter i da nema veliki doseg njihova objava. Šta to znači? Tako je, to je zapravo utvrdila tužiteljica koja je donijela naredbu o nesprovođenju istrage. U obrazloženju te odluke je stajalo, između ostalog, da dakle, objava na društvenoj mreži ne dostiže potrebni nivo koji bi objektivno bio pogodan da prouzrokuje ili intenzivira nacionalnu, rasnu ili vjersku mržnju. I kaže, treba uzeti u obzir vidljivost objave u smislu javnosti profila prijavljenog lica, brojnost pratilaca, vremenski period u kojem je ista bila vidljiva i kojem broju osoba, kao i status i položaj osumnjičenog, odnosno prijavljenog u društvu. To je dakle bio sadržaj obrazloženja tužitelja koji je donio naredbu o nesprovođenju. A potvrđuje rješenjem zapravo njegov stav i glavni državni tužilac. Tako je, jeste. Ja sam problematizirala, odnosno ja i kolega Karkin smo zajedno žalbu izjavili na tu odluku postupajuće tužiteljice i glavni tužilac je pritužbu odbio. To je obrazložio time da on ne smatra, odnosno da, jel, prema onom što tako meni ukazuje iz ovog rješenja, da on ne smatra da ta objava doseže stepen objektivno pogodan da čini radnju izvršenja tog dijela i na neki način je dakle ostala takva sporna praksa tužitelja koji je donio naredbu na sprovođenju istrage je ostala na snazi. A u tom obrazloženju dakle ona je navela da predmetna objava nije podobna jer je sporna vidljivost objave u smislu javnosti i tako. Nedovoljan rič. Nedovoljan rič, jest, tako da kažem. Naravno, u spisu, prilikom vršenja uvida u spis, ja sam uočila da je Državna agencija za istrage i zaštitu sačinila izvještaj i poslala ga postupajućem tužitelju. U njemu se navodi nekoliko desetaka portala na kojima je predmetna objava prenesena. Je li to uzeto u razmatranje? Ako je nedovoljan rič na Twitteru, kad se objavi na portalima, je li onda dovoljan doseg? Pa, i kako se mjeri uopće? Kako se to može izmjeriti? Koliki doseg raspiruje etničku, vjersku, rasnu i međuetničku mržnju? Pa ne može se to ni izmjeriti. I upravo zato je i sporno takvo obrazloženje tužilaštva i ne treba uopće da se mjeri. Dakle, takav element, niti obilježje bića krivičnog djela, nije uopće nigdje propisano da će se mjeriti ili ustanovljavati. Dakle, sudska praksa, a i zakon je jasan, kaže radnja objektivno pogodna da prouzrokuje takav efekat. Čak se ima sudska presuda koja kaže ne traži se, dakle, pošto je glagol nije svršeni oblik glagola, nego
dakle, nesvršen i ne traži se da je ona prouzrokovala zapravo takvu posljedicu. Kaže se ko izaziva, dakle, neko je izazvao. Prema tome svako mjerenje, svaki pokušaj tužilaštva da na takav način tumači odredbe zakona, zapravo izigravanje samog zakona i smatram da tužilac postupajući u skladu sa zakonom, pa da ga obvezuje načelo legaliteta krivičnog gonjenja, da preduzme krivično gonjenje onda kada postoji dovoljno dokaza da je krivično djelo izvršeno, on to mora učiniti. Ne može on biti taj koji će mjeriti taj, evo, hajde, narodski rečeno, rič ili doseg i tako dalje. Evo, samo za kraj, još jedno pitanje. Malo čas u studiju je bio gospodin Revo Bajrović, Jazra Zornić. Milan Tegeltija kao savjetnik tad člana predsjedništva Bosne i Hercegovine nešto tvita, tužilaštvo ga i ne sasluša već i kaže da nije dovoljan rič. Kod gospodina Bajrovića je suprotno. On je kao građanin tvitao nešto i ispitan je u svojstvu osumnjičenog. Kakvi su to aršini? Pa, ne znam. Gospodin Bajrović ima vjerovatno ima svoje advokate, jel? Ima zasigurno dobre branioce, ako su mu uopće potrebni za to. Naime, meni je, ja ne znam, ono znam što je u javnosti preneseno, da je gospodin Bajrović tvitao između ostalog da je to sporno. Azra Zornić je moj heroj, mislim, ja stvarno ne znam kako to drugačije komentarsati. Pozivanje nekoga da se sasluša u svojstvo sumnjičenog zbog takve objave, mislim da bi moj najbolji komentar jedini prikladan bio za ovakvu situaciju, da kažem da je gospođa Azra Zornić i moj heroj i da je isto kao što su i gospodin Kovačević Slaven i gospodin Šlak Usam i gospodin Pudarč Svetozar i Pilav Ilijaz i gospoda Sejdić i Finci. Dakle, sve su to naši mali, a u stvari veliki heroji koji su svojim aktivizmom i svojim pristupom u pokušaju, jel, da doprinesu nekom normalnijem poimanju i ustrojstvu, odnosno da doprinesu u tome da svi imamo jednaka prava pred zakonom, što je Ustavom garantovano pravo, izvojevali te pobjede pred Evropskim sudom za ljudska prava i mislim da to samo može biti na čast tim ljudima da su tako nešto uspjeli i da su se potrudili i da njihov doprinos, da im možemo samo biti zahvalni za takvo nešto. A pozivanje u svojstvu osumnjičenog nekoga zbog takve objave smatram zapravo da je sramotno. Ja ne mogu drugačije okarakterisati takvu radnju uopće. Gospođo Ćatović, ota, hvala vam puno. Nema na čemu, hvala vama. Osim što je tužilaštvo Bosne i Hercegovine kriminaliziralo javnu riječ, oni su počeli da kriminaliziraju i tajnu riječ. Zapravo, pokušavaju da saznaju ko su izvori istrage Sedmice i Hayat televizije. Protekle sedmice tužilaštvo Bosne i Hercegovine je saslušalo mene kao urednika Istrage Sedmice i portala Istraga Ba i saslušalo rukovodstvo televizije Hayat zbog objave prošle godine u programu Hayat televizije, zbog objave snimka razgovora između Dragana Čovića i mađarskog ministra vanjskih poslova Petera Sjarta. Da tužilaštvo ne bi imalo nikakve dileme da li će nastaviti ovaj proces, mi ponovo objavljujemo taj snimak kojeg oni smatraju spornim, a sporan je samo zbog toga, nama je sporan, zbog toga što Peter Sjarto traži da se u Bosni i Hercegovini usvoji izborni zakon na kršćanskim osnovama. Ponavljamo snimak i pozivamo tužilaštvo, istražite nas. Mi ne dozvoljavamo da samo jedan narod iz Bosne i Hercegovine govori o Bosni i Hercegovini, želimo i to u predstavnici institucija ustanja. Tehát itt nem arról van szó, hogy mi szeretnénk kisajátítani ezt a lehetőséget, de szeretnénk természetesen, hogyha nekünk is erre alkalmunk nyílna ezt az együttműködést elmélyíteni. Persze tisztában vagyunk vele, hogy Bosznia-Hercegovinában nem külön a egy-egy népnek kell tárgyalnia és fenntartani ezeket a kapcsolatokat, hanem megvannak az intézmények, amelyeknek ez a feladat. Migrációs krízenek az első problematika, és újabb
sad pratimo ovo dešavanje na poljskoj granici. Mislim da su to probleme koje jedemo zajedno. Da, migránsválság az mindkét ország számára komoly problémát jelent, és most ugye ezt még tetézi ez a lengyelországi helyzet. Úgy gondolom, hogy erre is csak közösen találhatunk megoldásokat. Csak viszont egy prevázsban a mi ljudi, koji su policii, koji slično videó, egy problém, a szívek zájában, hogy majd az úgy gondolom, hogy alapvető fontosságú, hogy mindazok a politikusok, akik ugyanúgy látják ezt a helyzetet, és ugyanazt a megoldást keresik, leüljenek egy asztalhoz és áttekintsék. Én abszolút szakszadjál a funkcii prezidentke Doma Národa, parlamentum Bosna Hercegovina, a Dolgyi Gornyi Doma, ide u Sarki Kvalo, da u Národni Heko Mseci, možda da primo izmenu posjetu zakonodavne vlasti. Tekintve, hogy jelenleg én vagyok a parlamenti közgyűlés népek házának elnöke, azon is gondolkodunk, hogy esetleg parlamenti szinten összehozunk egy találkozót, és áttekintsük mi ezeket a kérdéseket. A pacot szóval vissza téma za ovaj razgovor, mislim se sve dobro došlo i koristi. Több témát is említettem, felvetettem ehhez a beszélgetéshez, azt hiszem, hogy mind nagyon hasznos és érdekes lehet. Köszönöm szépen az elnök úrnak az értékelését. Válasz, hogy ez egyszer nincs na vásai proceni szituáció. Mi azt pártoljuk, hogy legyen új választási törvény Bosznia és Hercegovinában. Mi smo za usvajanje novog izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Szerintem, hogyha valaki ideológia mentesen idegfejjel nézi a helyzetet, nem lehet más megoldás. Jer ako neko trezveno i ne iz ideološkog aspekta sagleda problematiku, onda nema drugog rešenja. És szerintem a Bosznia és Hercegovinát létrehozó nemzetközi szerződés szelleméből is ez következik. A smatram takođe da iz duha koji proizilazi iz sporazuma na osnovu kojeg je Bosna i Hercegovina nastala, takođe to proizilazi. Ez nagyon pontos megfogalmazás. Azért én azt gondolom, hogy ezt le kellene követni a változásokkal a való élet területén is. I mislim da je to nešto što bi trebalo da se primeni i implementira u stvarnom životu. És nyilván mivel mindketten keresztény és katolikus alapokon állunk. I naravno, pošto smo obojica, jeli, pošto se baziramo na kristjanskim osnovama, vrednostima. Ezért nyilvánvaló, hogy szimpátiával viseltetünk a horvátok ügyeiren. Jasno je, da osjećamo simpatiju i da delimo simpatiju sa Hrvatima. Ezért azt tudom ígérni az elnök úrnak, hogy mi mindvégig támogatóak leszünk. Tako da mogu da vam obećam, gospodine predsjedniče, da ćemo mi sve do kraja biti uz vas i imat ćete našu podršku. És mondtam a horvát külügyminiszter kollégámnak is, hogy mondja meg ő mindig, hogy mit csináljunk, mi az, ami hasznos az önök szempontjából. Rekao sam i svom kolegi, ministru vanjskih poslova Hrvatske, da on kaže šta je to što je korisno za vas i šta treba mi da učinimo po tom pitanju. Ok, hvala vam, mi je bilo drago. Ja ću se slobodan, pa ću i Andreja, ali i Gordana upoznati da smo razgovarali i da pravimo to prije. Ili što se nam rolek, iš moje šte Andreja Nekiš Gordana i Žato Dom, ili dve Elmon Dom, koji bi bilo besvjerdujem, ili nam ime nalo po tom pejku. Ja ću vam isto raditi, kada taj poslati u komentaru i sveće. I ja ću naravno da izvestim našeg predsjednika vlade. Bilo mi je drago. Tako su govorili Sjarto i Dragan Čović. Bilo je to sve u našoj istrazi sedmice, a oni tužilačke ne plašimo se. Vidimo se za 15 dana.